Ja kažem sirovo meso, ja ne znam kategorizirati ovo i odvratno mi je. E, ali ovo ga stisneš bez nemogano pisa, baš je ko spužva. Luci! I pozdrav i dobrodošli na novi video Džumbu sa ja sam Lucijanom Plaziba, tek ustao. Ovo je Nika Pavićić, tek došla mamu sa pira. Ne. Nika nam se tek vratila sa vjenčane proslave, zabave. A Eš je jedini pri sebi. Tako da, jesam. Kako se mi danas osjećamo, takav video i snimamo. A to je, mi gnječimo. Imamo povijest, moramo pogoditi šta je to. Pa da, mi gnječimo, pogađamo šta gnječimo. Ajde, nek se pripremim. Tako iskreno, da. Ja se malo bojim, kako vi. Ja se samo ne želim šporkat. Ja stalno nešto pogađam i gnječim, tako da sam zavikla. Čekaj, jel možemo ovak ili baš ovak? E, se gnječi ovako ili se gnječi ovako? Da, možda neke. Ali, to će biti rajčica. Nema šanse. To će biti rajčica. Ja rajčicu neću gnječi jer ja ću činje uzme jednu ruku skuži da je to rajčica. Ja ću reći ne produkcija, ne. Bavanje ti spirušo, ajde. Ajmo. Kužite, spiruša, ali došla spira. Spremio. Dobra fora. Ne. Spiruša. Dobro, a nema ti pauka, to ozbiljno govorim. Životinja, živih nema. Dobro, a živih nema. Kužiš kako ne, smo oni u redakciji faka. Imaju onu kožu od tarantule, to isto ne prihvaćam. Aj vi prvi. Čekaj, hoćemo svi skupa. Aj ne, gadi mi se. A mi su vrijeme, 3, 4, sad. A ovo je neki kola. Ajme, kolač, torta. Muffin, ja bih rekla muffin. Ja bih rekla da je neki waffle. Čak mi riši po, čekaj. Waffle, da. Neki kolač, neću reći waffle, ali neki kolač. E, ali ovo ga stisneš bez nemogano pisa, baš je ko spužva. Ko plastelin je. E, bravo, glinamol. Me ne mogu ni vidit. No. Ovo što sam napravila. Šta je to? Čekaj, sunce. Kako si mi to zrobio? Pa što mi objasnio ste vi dobili što se ja dobija. Kako si ti zrobio? Te pa mi je kova doći. Ovo je baš kuglicu. Ja ne znam šta je ovo. Kolač. Kolač, da. Ovo je nešto malo. Ovo je napoletanka. Znači po težini. Možda grešim zapravo. 3, 4, sad. Ja sam već. Ne, ova masa uva, ne mogu ni stisniti. Ne. Dobro. Napoletanka, da. Supić. Ajmo dalje. Neću nimica povez. Ajme, odvratno. Odvratno. E, ako ovo pile nešto... 3, 4, sad. Ovo je banana jer sam osjetio miris. Ne mogu ovo stisniti. Ne mogu. Oj Bože. Ja sam krenio, ali ne mogu. Isuse, moj Bože, ovo je bljak. Je, ovo je banana. Pomirisu. Pomirisu, da. Isuse. E, ali ja kad dignem povez ne mogu otvoriti još 2 sekunde. Da, jel da? Ovo je odvratno. Ovo je kao dječji vrtić u jednom prizoru. 3, 4, sad. Ne, nije ovo, ne. Ovo je marelica. Curi sok iz ovog, šta marelica. Je to? Marelica. Ja se gadi na ove stvari inače u životu. Marelica ili breskva? Čekaj da probam još jedno. Šta je ovo? Neću maš! Breskva. E sad ne mogu naći gdje. Ne, marelica je ovo. Ja ništa ne znam. Ja kažem da je hrana. Ja sam mako povez. Hrana je. Jel možemo 3, 4, sad. Aj oj, ne znam kaj je to. Kruška! Ali ne sviđa mi se iskreno. Nije kruška, ovo je mekano za krušku. No. A Nika, zini, ja si stavio u usta. Pa ne mogu ga što otvoriti. A nije pomfri, nego krumpir. A šta je to nego pomfri? A kuć nije onaj pomfri klasični. Krumpir narazan na trakice je pomfri, bilo kakve dimenzije i verzije. A ovo je fuj. Ovo je zašto je sve gljucavo? Aj na 3, 4, sad. A ne mogu, ajme, ovo da je pile. Ovo je sirovo meso. Ovo je meso, znači. Ovo je sirovo meso neko. Ja kažem odmah pile, ne, ja kažem hrana. Ne, želim to pile. Baš. Je li pile se opravo? Je, pile je 100%. Ne želim, nešto mi je tu mokro. Pogodio si 100%. Ja kažem sirovo meso, ja ne znam kategorizirati ovo i odvratno mi je. Ja kažem crveno meso. 3, 4, sad. Je, crveno meso. Crveno meso, nije piletina. Bljak, iskreno bljak. 3, 4, sad. Aff! Ovo ne... Molim. Kaj je ovo? Da, ovo je kod neki odstajali glina molu. Ne. Ali je kod neko rebarce jedno puknuto. Ja bih rekao da je ovo isto neko meso. Ali neko jadno jako, meso. Jako. Aj, 3,
4 sad. Da, uz pečeno meso. Ajme, ful, gadite mi se, sovi, ja osediram rukama. Nikad ne bi isprazi jezik, nešto ga proći ruku. Ajde, ja te šapim ja s tim. Ovdje niko nije dobio bod. Nije, ja sam rekao, hrana! Hrana je! Ovo je hrana! Super. Jel imamo vlažne maramice? Ima. Na kraju njih stišćemo. Šta je ovo? Ja ne bi ovo ni stisko, iskreno. Znači, ja mislim da ovo onak... 3, 4, sad. Ne mogu. Ovo je nešto, ne, kada iz hamburgera, kada iz hamburgera uzmeš ono što dobiješ uz meso. Ako su i meni govno stavili na ruku, ja ću se vas odreći. 4 sad. Kaj je to? Tortilja. Tu je tortilja bila. Ajme, fu, izazao je na 3 dijela. Kako bi ja pogodio sve što se nalazi? Ja sam mislio da ovo je hobotnica nekakva. Ja sam mislio da je neka hobotnica. Kako ja ovo pogodim? Ja sam znam, da smo mi to tribali sve gnječe ovako, ali, pogledaj, ali ja nemam hrabrost to radit. Pogledaj Eševa, pogledaj moje, i onda vidiš njegovo gnječenje, on uopće nije napravio ništa. On je samo primio i pustio ovak na stol. Jer ja znam da je hrana, a znam šta je. Ja pobjeđujem. Znači, neke stvari ne bi pogodila ni u najluđim snovima. Znječila sam toliko... Ova pljeskavica, ne znam šta, ovo je bilo toliko ružno. Da, ovo je bilo tako nekako kruto i staro. Kruto i staro. Mišta ružno i staro. Ja vam ovo neću stigno da kaže. Ja ovo neću stigno. Ne, mi smo ja došli samo gnječija. Probati. Ja sam gnječija, neću ni čist. Šta vam je bilo najlakše za prepoznat? Napolitank. Da, meni isto. A uzju ovaj... Šta znam, meni je meni meso bilo... Meni je hranu bilo najlakše prepoznat. Hranu. Meso isto bilo dosta onak... Dobro, meso koje? Imali smo piletina. I sirovo, to je što ti misle da je piletina. Ne, piletina, prava piletina. Ne znam, di je sad. Ajme, ne, nije to piletina. Dobro, meso. Misliš hrana? Hrana. Ovo će za sve to govoriti. Ja mislim da vi trebate komentirati dolje video ako želite part 2 po mogućnosti ne sa ovoliko gnjecave hrane. I po mogućnosti ne sa ovim youtuberima, nego od svega drugog iz džumu, sve mučite njih. Di zabrao mi koji smo probili led... Ajmo nekog izazvati. Da. Ja bi Bruca stavio. Ja zazivam trojku, to je naš konačan odgovor. I to je bilo to od ovog videa, ako vam se svidio ne zaboravite ga lajkat, pretplatite se da što brže dođemo do milijuna. To je to od nas, Luci ide nazad spavat, ja odam nazad na svoj splav. A ti pivo, ješ, pir. Ja idem. A ti još kud hoćeš? Aj bok. Vidimo se ljudi. Ako već nisi ovdje se možeš subscribat na Džumbus. Ovdje tu vam je zadnji video. Luci. Luci spava. Luci. Ovdje vam je video koje upravo vam mi preporučujemo. Uživajte!